Od ove nedelje u teretani je moguće vežbati pod određenim uslovima. Obavezna oprema su zaštitne maske i rukavice, ali to nije sprečilo mnoge da nakon više od mesec dana pauze krenu sa individualnim treninzima. Pa posle 40 dana, ovo jeste prvi dan treninga, doduše kod kuće je bilo malo aktivnosti trčanja, ali ništa to nije kao kada dođete konkretno i vežbate sa trenerom, tako da je jako nedostajalo, vežbaću i sa tri maske, nije nikakav problem, samo da smo se mi vratili ovde. Najvažnije je da sve teretane poštuju propisane mere. Organizacija je takva da na samom ulazku postoji dezo barijera. Kako uđu u teretanu, tako dezinfikuju ruke alkoholom. U slučionicu može da ulazi samo po jedna osoba. Vežbanje smo organizovali tako da maksimalno mogu dve osobe da budu u jednoj prostoriji. Ako su individualni treninzi u pitanju, onda po dva trenera po jednu osobu treniraju. Ako su grupni treninzi u pitanju, onda maksimalno dve osobe mogu da budu u celom prostoru. Strunjače su razmaknute najmanje 2 metra, a zaštitnu opremu sve vreme nose i treneri. Između treninga provetravamo prostoriju, radna mesta takođe pre i svakog korišćenja dezinfikujemo. Na trakama postoje sredstva za dezinfekciju ruku. Pre i posle treninga obavlja se dezinfekcija prostora i sprava za vežbanje. Važno je da korisnici nose isključivo svoje peškire i opremu. Ono što mnoge koji se još nisu vratili vežbanju interesuje je kako je raditi sa maskom. Jedina razlika od svega onoga što sam inače radila je što nosim masku i rukavice. Ovo ostalo, da kažem, vodila sam računa o svojoj higijeni, u teretani posebno, tako da ništa se u mom životu nije promenilo osim ovih maski i nadam se da ćemo i to uskoro skinuti. Vežbačima nije teško da nose maske, malo je možda teže, ali generalno svi poštujemo pravila. Je li teže da rade pod maskama? Pa malo je teže, kažu da je malo teže, ali bolje i tako nego nikako. Do kada će ovakve mere biti na snazi, teško je predvideti. Do tada je važno da se termini zakazuju i da se mere poštuju kako bi se mogućnost zaraze svela na minimum.